Poštovani gledalci, dobro jutro još jednom. Sa mnom u studiju je moj dragi gost Miloš Adamović, nutricionista, sa kojim ovoga jutra razgovaramo o jednoj nepravedno zapostavljenoj temi, a to je kako se ugojiti zdravo, a da se pritom naravno ne dobiju masne naslage. Je li tako, Miloš? Dobro jutro. Tako je, da. Dobro jutro. Većinom ljudi pričaju o tome kako smršati i na koji način izgubiti kilograme. I poznate su nam sve moguće dijete koje postoje i mnogo je, internet je prepun tih savjeta i o tome smo mnogo ovdje puta pričali. Međutim, sad je tema totalno drugačija. Kako kod ljudi koji se teško goje i žele da nabace prirodno masu, to ne mogu. Eto, upravo smo zbog toga ovdje ovoga jutra da objasnimo ljudima kod tih slučajeva, nema ih mali broj, ima ih jako puno koji ne mogu da nabace masu. Tako je. I evo sada nam ti kaži odmah za početak za sve one gledalce koji se nalaze u ovom problemu, a zaista nemaju priliku često niti da čitaju, niti da čuju o tome, kako na brz način uz pomoć proteina i ugljenih hidrata doći do željene kilaže. Tako je. Pa sad, bilo koji makronutrijent koji si sad navela, da li to bili masti, ugljeni hidrati ili proteini, potpuno su u ovom slučaju nebitni. Bitno je taj da unose ljudi, kod njih je slučaj da moraju da unesu mnogo veću količinu kalorija nego što potroše. I sad, u slučaju da su zdravi. Znači, jako je važno da se odradi neka diagnostika pre toga u smislu da se vidi kako radi štitna žlezda, da nije slučajno ubrzana, šta se dešava sa hormonima, i tako da, znači, ceo taj neki aspekt mora da se uzme u obzir. Ja i ti ćemo pričati u slučaju da su ti ljudi zdravi, znači da nemaju nikakvih metaboličkih problema. U takvim slučajevima jako je važno da se masa nabacuje na prirodan način, na zdrav način. Ukoliko uzmemo da jedemo u tom slučaju neke nezdrave namirnice, brzu hranu i tako dalje, mi na taj način, što možda nećemo nabaciti masu ili ćemo je nabaciti, ali jako nezdravo, gde ćemo da naštetimo našem zdravlju. A jako je važno u slučaju nabacivanja da se ne našteti zdravlje. Jer je to aspekt broj jedan. Naravno, prvo i da se... Na prirodan način. Znači, koristit ćemo, na primjer, jako velike količine ugljenih hidrata iz prirodnih izvora, kao što su žitarice, mahunarki i tako dalje, voće, povrće. Zašto? Zato što je jako važno da napravimo, da damo našim ćelijima ugljeni hidrat. On je glavni energent, glavni pokretač. Da kažemo, naše mitohondrije u ćelijama od njega prave najbrže energiju i samim tim ti ljudi će imati mnogo više energije, imaće, znači, sposobnost da se više fizički aktiviraju, a samim tim daće impuls mozgu i organizmu da počne da prihvata hranu i da povećava tu mišićnu masu. Koliko je važno da se svako pre nego što krene, da kažem, sa ovim posebnim načinom ishrane, dakle, da to ne bude fast food, da to ne bude neka loša hrana za koju stalno apelujemo da je treba izbjegavati, da se pre svega prvo obrate stručnom licu, odnosno nutricionisti. Koliko je to važno i u ovom slučaju, da kažem, dijete, odnosno posebnog režima ishrane kada je reč o dobijanju na kilaži? Jako je važno se posavetuju sa nekim koji je stručan u tome, ko zna već kako namirnice da iskombinuje i kako da povećava taj kalorijski, jer većinom problem je kod tih ljudi što oni ne mogu puno da jedu. Znate, onda vi kad njima kažete mora da jedete više, oni stvarno ne mogu i njima je želudac smanjen i tako dalje. Nisu navikli toliko hrane da jede. E sad, poenta je onda uneti hranu koja je zapreminski mala, a nutritivno jako bogata. Mi možemo to u današnje vreme da unesemo, na primjer, preko nekih određenih putera od orašastih plodova. Oni su jako kalorijski, imaju preko 500-600 kalorija na 100 grama. Što je jako puno u odnosu na to koliko možemo brzo da pojedemo tu malu količinu. Također, mogu da počnu da unose neko voće i povrće i urme i med, na primjer, u većim količinama preko nekih smutija lakše je popiti nego žvakati hranu. I samim tim žvakanjem opet se gubi neka energija. Tako da je to negde savjet kako bi brzo kao infuzija hrana ulazila u telo, a gde bi zapreminski jako malo nosili, a kalorijski jako puno. I tu je negde caka, zato i treba da se posavetuju sa nekim stručnim licom koje će da im objasni kako da kombinuju te namirnice. Jako je važno, u današnje vreme ljudi jako slabo jedu žitarice. Žitarice su jako bogate tim složenim ugljenim hidratima koji su nam potrebni i nekim esencijalnim aminokiselinama koje su neophodne. Tako da je danas su zamenili prerađenim žitaricama kao što su
ovsene pahuljice i ražane i tako dalje, te pahuljice koje su opet industrijska hrana. Zaobišli smo ono prirodu, preskočili smo jedan stepen i otišli smo dalje, umjesto da se vratimo na početak i da jedemo onako hranu kakva je u prirodi. Upravo tako. A dajte konkretan savjet ili primjer našim gledaocima šta treba da jedu za doručak, ručak, kakve užine treba da uzimaju i ono što je najbitnije je u kojem vremenskom intervalu. Što se tiče, na primjer, konkretnih primjera, to sad opet treba da se radi individualno, ali ajde kažemo osnovno, nešto što može svako da primeni, da za doručak, na primjer, budu neke žitarice. Možda bude ječam ili heljda, jako su dobre za doručak. To se u malo većoj količini stavi na tanjir. Skuva se, pre toga stavi se na tanjir, onda se unese preko toga neki orašasti plodovi. Mogu da budu i puteri, znači puter od oraha, lešnika, kikirikije i tako dalje. Stavi se nekoliko kašika kako bi to bila jedna kalorijska bomba. Može da se nasjecka neko voće koje je slatko, na primjer urme i banane, gdje će da bude dodatno pojačano sa tim kalorijama i to, na primjer, bude doručak, jedan jak doručak. Užine opet mogu da prave, imaju zanimljivi recepti, pogotovo za ljude koji teško se goje, imaju zanimljivi recepti od urmi, meda, orašastih plodova. To je, kako bi ja nazvao, kalorijska bomba. To su jako mali kolačići koji su jako kalorijski, puni su te energije i ljudi kada jedu to kao užine između obroka, šta se tu dešava? Mi ćemo konstantno podizati taj insulin, on je hormon koji ubacuje, znači, šećer u ćelije i samim tim ubrzat ćemo proces dobijanja na masi. Znači, konstantnim užinama koje su jake kalorijski. Eto, znači, užine bi bili ti neki kolačići, dok ručak, na primjer, dobra bi bila kombinacija i pomešati mahunarke i žitarice. U primjer konkretan, na primjer, sočivo i pirinač. Jako je dobra kombinacija da se to iskombinuje. Jako je efikasno, zdravo i dobra je kombinacija. Uz to možda ide jedna velika salata, koji će ljudi svakodnevno konzumirati. I večera također može da bude jedna jača kalorijska bomba koja će da se pravi isto od nekih putera, puteri i žitarice koje će moći da se pomešaju, da li će to da ljudi prave kao kolače ili će da prave u nekom drugom obliku, to je na njima. Znači, može da se kombinuju žitarice i orašasti plodovi. Eto, za večer. I koliko je idealno, da kažemo, odnosno neka preporuka da se dobije na mesečnom nivou telesne mase? To je opet individualno, zavisnosti od čoveka do čoveka, neko će dobijati, ima tu sad neki hormonski status, neki leptin koji je odgovoran za to koliko će se masti zalepiti, koliko neće, i sad, zato je individualno, ali negde 2, 3, 4, 5 kilograma je sasvim korektno mesečno da se dobije, zato što vi ne dobijate samo masti, u toj celoj priči vi dobijate celu kapilarnu mrežu koja treba da ishranjuje tu mast ili mišiće ili, na primjer, da ću vam primjer, samo na 1 kg masti kada dobijete, napravi se od 4 do 30 km krvnih sudova. Kilometara. U zavisnosti od nekog growth faktora stresa koji se u tom trenutku nalazi u tijelu. I, znači, vi možete da se ugojite 10 kg, ali to je 100 km već krvnih sudova koje tijelo, koje vaše srce mora da propumpa i tako dalje. Znači, vi ne dobijate samo masti ili mišiće i tako dalje, već dobijate ceo jedan sistem kardiovaskularni koji opet opterećuje naš ceo sistem. Tako da treba, upravo iz tih razloga, treba postepeno da se dobija na masi. Također isto i kad izgubimo te masti ili izgubimo tu masu, također i te kapilarna mreža nestaje i onda mi dolazimo u situaciju da rasteretimo ili opteretimo naš kardiovaskularni sistem. A zašto neki ljudi jednostavno ne mogu da se ugoje? Znate ono kada kažu, ma on jede pa kao da ima pantličar u sebi, ništa neće da ostane, što bi se reklo. Moguće, vidi, parazita imamo svi, znači puni smo parazite, tako da kod tih ljudi se svakako savjetuje da se odradi neki antiparazitni program. To je jako prosto danas na tržištu, imate tri biljke koje su jako efikasne u tom slučaju, pelin, karanfilić i crni orah, i jako efikasno ubijaju na prirodan način te parazite. Moguće da bude to. Rekli smo, opet imamo s druge strane taj hormonski disbalans kod ljudi, jer ljudi ne žive više u skladu sa prirodom, pobegli su, i onda se dešava da zbog tih nekih stresornih faktora. Ljudi i onda koji jedu, oni misle da nešto jedu. Vi kada biste uzeli, napravili neki spisak šta je on jeo tokom cele nedelje, vidjeli biste da je jedan dan uneo možda 500 kalorija ceo dan, a sljedeći dan je uneo 1500, ali je neko video taj dan kad je on to mnogo jeo, ali negde u tom globalu on je opet jako malo uneo. Znači, ima i tih stvari, zato što mi ne znamo, nesvesno možda jedemo jedan obrok više od
ova dva više ne jedemo koliko treba i onda organizam. Dešavalo se, ima jedna studija koja se pokazala da je jako važan bioritam, znači redovno spavanje i tako dalje zbog tog celog cirkadijalnog ritma, ali šta se pokazalo? Pokazalo se u dve grupe su odvojili ljude i jeli su iste količine kalorija. Ovi što su bili, dobijali su istu hranu. Ovi su bili, doručak im je bio najjači, nekih 1000 kalorija, ručak je bio 500 kalorija, večera 200. A ova druga grupa je obrnuto. 200 je jela za doručak, 500 za ručak i 1000 za večeru. Znači ista količina kalorija. Ovi koji su unosili uveče 1000 kalorija, oni su se gojili, a ovi nisu. Znači imate onu priču, unosi više nego što ti treba ili manje nego što ti treba i smršaćeš. Nije to samo tako jednostavno. Dakle, san je isto jako bitan. Jako je važan taj cirkadijalni ritam. Jako je važno da doručak bude najveći, da večera bude najmanja kako bi se taj digestivni trakt odmorio tokom noći, sutra bio spreman za nove varenje i tako dalje. Znači, moramo da poštujemo neke zakone koje već postoje. Tako da, eto, ta studija je zanimljiva zato što se pokazalo da su isti broj kalorija unosili, ali su se ovi gojili, ovi nisu, samo zato što su uveče jeli više nego ovi. Eto, to je razlika. Miloš, evo i za kraj razgovora, koja su to stanja u kojima nikako ne bi trebalo da ljudi primenjuju, da kažem, taj hiperkalorijski unos hrane? Imamo, kao što smo naveli, neki problemi sa kardiovaskularnim sistemom, znači jako je važno. S druge strane, problemi koji imaju genetske predispozicije za dijabetes, za neka stanja hronična u organizmu, za koje ne bi trebali da prave te velike kalorijske unose kako ne bi naštetili ili ubrzali taj proces. Jako je važno opet, iako se gojimo, kao što smo rekli, da to gojimo na zdravom načinu, a ne na nekoj brzoj hrani. Tako da je jako važno, ljudi dok jedu i ako žele da unose taj veliki kalorijski bum u organizam, da to bude opet na zdravim namirnicama, se bazira na tim osnovnim zdravim namirnicama, kao što smo naveli primjer, a ne da bude na nekoj brzoj hrani i nekim prerađevinama. Dakle, ne kršiti pravila kao i kod dijete za mršavljenje i nikako ne unositi slatkiše i šećer. Ne, pa to nikad nije, to nije dozvoljeno. To nikada nije dobro. Zato što zdravlje mora biti na prvom mjestu. Tako je. Hvala vam mnogo. Evo i završit ćemo sa ovom vašom konstatacijom da je zdravlje zaista na prvom mjestu.